Čeka signal iz Brisela. Među članicama nema političkog jedinstva da u pregovorima naprave korak dalje, ali izgleda da o nastavku evropskih integracija nema jedinstva ni među građanima Srbije. Istraživanje sprovedeno u zapadnoj Srbiji, osim što beleži pad evroentuzijazma, pokazuje jedan novi trend. Evropsku perspektivu dele stariji građani, dok su mladi ili protiv ili o pridruživanju Evropskoj uniji nemaju stav. Prema rezultatima istraživanja sprovedenog u zapadnoj Srbiji i Šumadiji, više od 60% građana starijih od 45 godina odlučno je za nastavak evropskih integracija Srbije, dok su mladi protiv Evropske unije. Ljudi zrelijih godina Evropsku uniju povezuju sa ekonomskim prosperitetom. Evropska unija je nešto što nama pruža mogućnost, pre svega ono što građana najviše zanima, većeg životnog standarda, ali tako? Sami se svedoci da svi naši ljudi, mladi, obrazovani kadrovi idu da rade u Evropsku uniju. Znači ne idu na istok ili u Kinu, nego idu u Evropsku uniju. I to je samo jedan od razloga zašto treba da budemo članovi Evropske unije. Pa mislim da bismo trebali da uđemo u Evropsku uniju zbog boljeg i višeg životnog standarda građana, zbog većeg broja investicija, zbog protoka ljudi, robe, kapitala, i da bismo bili uređenija država kao što su to i zemlje članice Evropske unije. Pametni ljudi znaju da li je možda bi trebalo se priključiti ako ćemo živjeti bolje. Generalna sekretarka Evropskog pokreta u Srbiji Dragana Đurica objašnjava zašto stariji podržavaju ulazak Srbije u Evropsku uniju. Generacija srednje starosne dobi podržava ulazak Srbije u Evropsku uniju iz prostog razloga što se seća perioda izolacije i odsečenosti od svog prirodnog okruženja i sopstvenog kontinenta tokom 90. godina i svih drugih negativnih stvari koje su to pratili. Takođe, isto ta generacija koja ima decu je više naklonjena Evropskoj uniji jer vide budućnost bolju za svoju decu ulaskom Srbije u Evropsku uniju. 24% mladih je protiv ulaska u Evropsku uniju, dok 35% nema nikakav stav. Istovremeno mladi, koji inače najviše putuju u zemlje Evropske unije, u većini slučajeva su evroskeptični. Možda stariji misle da će biti bolje ako se priključimo Evropskoj uniji, a mlađi verovatno zato što putuju pa znaju kako je i van naših granica, onda je ipak njima draža ovde naša iole koliko toliko sloboda koju imamo. Nismo mi daleko od Evrope po nekim pitanjima, tako da možda su ljudi u zabludi. Tako da mislim da možda mi unutar sami sa sobom treba da budemo možda složniji pa da nam bude bolje. Lično što se nas tiče, mladi oko nas, jer smo u sportu, izrazito žele zbog tih nekih olakšavajućih stvari, jer imamo puno problema sa dobijanjem vize i svega ostalo kad nam je potrebno, tako da stvarno nismo znali za to. Mi ono što znamo je da neko naše okruženje smatra da trebamo da budemo evropski. Tu postoji jedna velika potreba za komunikacijom sa mladima i za edukacijom mladih, naročito zato što, evo recimo konkretno u ovoj oblasti zapadne Srbije i Šumadije, više od 2/3 njih nije nikada učestvovalo ni u jednom evropskom programu. A sa druge strane, kada pitate te mlade isto gde bi voleli da studiraju, gde vole da putuju, gde bi emigrirali sutradan ukoliko bi to radili, to su upravo zemlje članice Evropske unije. Tako da postoji jedna ozbiljna disonanca u percepciji Evropske unije i onoga što se servira u medijima mladima šta je Evropska unija i šta članstvo znači. Više od 80% ispitanika odgovorilo je da se o Evropskoj uniji informišu putem tradicionalnih i dominantnih medija kao što je televizija, dok se 10% informiše preko društvenih mreža. Za Blic televiziju, Beba Bojović.